Posebno mesto u porodičnim odnosima zauzimaju osobe koje nisu u krvnom srodstvu ni sa kim iz porodice, kumovi. Kumstvo je duhovno srodstvo, a kuma nije dugme. Sigurno ste čuli za staru narodnu izreku kumstvo se ne odbija. Tako i ovo kumstvo nije odbila Gordana Vasić, venčana kuma najaktuelnijih reality igrača Dalile i Dejana Dragojevića. Poštovani gledaoci, nalazimo se u gradu Šapcu. Naselje Letnikovačka kosa. U Šapcu živi venčana kuma Dalile i Dejana Dragojevića, gospođa Gordana Vasić. Šta ima da kaže? Želi da priča istinu i da kaže onako kako jeste. Moj gost, Gordana Vasić. Poštovani gledaoci, kao što sam i najavio, ekskluzivni intervju za Hype televiziju, gospođa Gordana Vasić, venčana kuma Dalile i Dejana Dragojevića. Poštovanje, Gordana. Poštovanje vama, hvala što ste došli, pozdrav za Hype televiziju. Hvala vam što ste moj sagovornik i što ćete ekskluzivno govoriti za našu televiziju. Hvala i vama. Pre svega, vi ste na jedan specifičan način postali venčana kuma Dalili i Dejanu Dragojeviću. Da. Da, baš tako. Vi ste kao fan postali njihova kuma. Fan, podrška, kako ko kaže. Eto tako. Da. Mislim, više sam, čini mi se, bila kao podrška nego kao neki fan. Eto, jeste razočarani vašim kumstvom? Da. Da. Razočarana sam zato što kod nas se kumstvo tretira na jedan drugi način. A da kažem, i kada sam pozvana za to kumstvo, bilo je malo, prvo, ja sam pozvana u subotu da dođem u ponedeljak. To je po meni nenormalno, što kaže, to je kao da neko, ne znam, nije nešto, što kaže, na juriš, šta već, gdje se prekida svet ili šta već, nestajemo, da bude tako brzino. Odjednom je zazvonio telefon i javlja se ona i pita me da li želiš da mi budeš kuma. Ja sam pre toga imala da kažem, smrtne slučajeve u kući, u porodici, gdje jednostavno bojala sam se, što bi rekao naš narod, malera. Jer to je bilo lično moje prvo kumstvo. Druga je stvar mene i muža, a mislim i naša kumstva, a druga je stvar moje lično kumstvo. Tako da nisam mogla da odbijem. Koliko dugo se poznajete sa Dalilom i sa Dejanom? Pa ja sam njoj bila podrška, kao što kažem. Zvala sam u taj reality gdje ona i pobedila, gdje je učestvovala i tako dalje. Da kažem, davala moralnu, financijsku podršku, poklone i sve ostalo slala, što kaže Jeste je slali novac nekada? Da, da. Zašto? Da. Ona vam je tražila. Bili su dve administratorke koje su, da kažem, bukvalno svaki 7 dana potraživale novac, jer ona je faktički i došla, da kažem, na neki način gola i bosa, upravo što kaže I ona je vama lično tražila novac? Ne, nije ona meni lično tražila novac, ja to ne mogu da kažem. Ali je lično izlazila, recimo tu postoji neka kao terasa i tako, i onda izađe i lično se obrati, treba mi ovo, pošaljite mi cigare sad. E onda, da kažem, u sklopu onih, znalo se otprilike ko ima, ko nema, ko može to da priušti, i onda dobijem poruku upravo od tih administratorki, pa onda uplati novac, što kaže, najmanje po 5000 sedmično je išlo, što kaže, to je otprilike, da kažem, s obzirom na vreme, znači oko 50 evra, eto. Je li vam Dalila vratila taj novac? Ne. Nije? Ne. Tu je bilo puno novca. Meni se javljalo puno... Koliko ste, Gordana, novca vi dali Dalili? Pa ja ne znam tačno. Ne znam tačno, jer to je, što kaže, to je dug period, da kažem, koliko traje.
Plus, posle toga, kada, što kaže, kada je ona i ušla i u vezu, recimo, sa Dejanom, pa onda te njihove mesečnice. A s obzirom da je ona imala sa prethodnim, recimo, momkom, na toj istoj, da kažem, eto, televiziji, veritbu, nije imala čak pravo na vereničke prsten. E onda smo mi isto tako, u okviru grupe skupljali novac čak i za taj verenički prsten da bi njoj Dejan poklonio. Dok druge, recimo, koje su, što kaže, eto, bilo to kao neko venčanje, njihovo kolektivno, dobijale prstenje. Ona nije imala pravo na to. A što nije imala pravo? Pa zato što je ona prethodno sa, što kaže, jednim isto učesnikom imala već veritbu. Sa kim? Mladen Vuletić. Sa njim je imala veritbu? Da. Je se verila ona sa njim? Samo je, što kaže, bio drugi format, kao letnji kamp. Ne, što kaže, u toj prostoriji, nego letnji kamp. A je li se ona verila sa Mladenom? Pa ona je se zabavljala sa Mladenom, što, da kažem, što unutra, dok su bili u... I mislim da je on upravo njena neprežaljena ljubav. Ona je volela njega, tako? Da, ona je volela njega i ja mislim da definitivno zato i jeste, da kažem, danas sa carem, jer car dosta podsjeća na tog dečka. Da li vi verujete u ljubav Dalili i Dejana koja je bila i da li postoji dalje ta ljubav? Pa, ona je faktički na dan kada je bukvalno bilo to proglašenje za pobednika i tako dalje, s obzirom da je njoj majka stalno unosila neku nervozu, javila se i onda je, da kažem, ona je počela da plače, izašla napolje, nije htjela se sređuje i tako dalje. Onda je Dejan, s obzirom da su već ušli i počeli da se zabavljaju i tako dalje, već su bili, što kaže, uveliko. Onda je ona faktički na neki način maltene pa kao vrsta neke ucene. Nema nikad da me on je prišao da je ubedi da se počne oblačiti, da ovo da ono. Međutim, ona je što kaže, onda zgrabila njega, tu je osjetila taj oslonac i da je on stvarno, znači neko ko se stvarno zalaže za nju. Dok su svi drugi normalno oblačili se, svako gledao svoja posla, što kaže da obavi. A jeste u kontaktu sa njenim roditeljima ili sa Dejanovim roditeljima? Nisam u kontaktu sa Dejanovim, ni sa njenim, ni sa Dejanovim roditeljima. Sa njenim nisam nikad, što kaže, ni bila. Sa Biljanom sam bila, mada Biljana je bila razočarana u mene, zašto sam ja upravo bila, što kaže, na venčanju, a ona nije prisustvovala. A zašto nije prisustvovala? Pa to je bila Dalilina upravo želja da niko ne učestvuje. Ni sa strane nje, ni sa strane njegovih, da jednostavno budemo samo nas četvoro. Tu je bio Dejanov drug koji je inače u komšiluku ili preko puta, ja već ne znam, koji se bukvalno ono dečko iskrao ujutru u 6 sati šinobusom došao za to venčanje koje je bilo u toku dana. Da ga ne bi vidjeli, jer tu su već bili zahladneli odnosi. Jeste u kontaktu sa Davidom? Sa Davidom, da. I šta kaže vama David, o čemu priča? Pa David jednostavno smatra, i kao što mnogi smatraju, da je on pod magijom. Kad smo već kod toga, mene baš zanima, da li vi verujete u to? Cela Srbija i svi ljudi veruju i kažu da se ona bavi magijom i vudu magijom i pogotovo se ono što se negde možda i, kako kažu ljudi, dokazalo
šta ona radi? Pa da vam kažem iskreno, ja recimo ovaj, to jest moje poreklo, to mama moja pokojna, ona je iz Republike Srpske. I uvek kada je se odlazilo u Bosnu, ovaj, uvek je se pričalo da tamo oko Tuzle postoje hodže i ti hodžini zapisi koji su, da kažem, bukvalno tretiraju se poput te vlaške magije, da je to baš onako jaka neka magija, eto. Mada, iskreno rečeno, ja stvarno sa tim ovaj, što kaže, nisam upućena, nemam... A šta vi mislite? Vi ste opet neko ko je jako blizak. Da kaže čovjek, on jeste jako mlad i faktički nezreo. Ovaj, kažem, ona je njega bukvalno malte ne ucenila da on krene, da je nikad neće stegla ga tako, da ga nikad neće ostaviti. I kada je David krenuo kući, oni su bili zajedno u tom realitiju, kada je David krenuo kući i pitao nju da, njega da krene ovaj, kući, ne, kaže, ja idem sa Dalilom. I oni su krenuli, te administratorke ovaj, koje su vodile grupu, one su, što kaže, pričalo se da je tu bilo novca čak za jedan stan. Međutim, ovaj, kada su oni krenuli, oni su mislili da je to stvarno stan kupljen, ali kada su došli, to je ipak bio stan na dan za nekih 7 dana plaćen. I jel se stidite što ste kuma Dalili Dragojević? Pa, s obzirom na dešavanja, da kažem, pa negdje me je stid tuđe sramota. U svakom smislu. I kao osobe nje, što kaže šta radi, kako se ponaša i to sve, a i kako je se ponela prema meni kao kumi. Kako je se ona to ponela? Kada me je pozvala, sa najnormalnije, dobar dan Gordana, ja bih željela da mi budeš kuma, gdje sam ja bila zatečena. I kao što rekoh, posle tog crnog nekog perioda iza sebe, bojeći se upravo tog malera da me ne bije, da jednostavno više, što kaže, krene nešto lepo, ja sam pristala i kažu da se kumstvo ne odbija, vodeći se i time. Ja sam bila malo zatečena, muž mi nije bio tu, bio je na Zlatiboru, ja sam samo ono odjednom rekla da. Kad sam prekinula vezu, sama sam se pitala, mislim, šta sam ja rekla, kome sam rekla, faktički, jer mi se definitivno, da kažem, sem tih poruka i tako dalje. Ona vas nikada nije videla? Ne. Ne. Pre vašeg venčanja? Ne. Vi ste se prvi put vidjeli na venčanju? Da. Da. Kakav vam je osjećaj bio? Pa ona je bila sva nervozna od samog, da kažem, onog puta, s obzirom da su se oni venčali na Zvezdari, a na Zvezdari su i stanovali. Pa od zgrade do opštine išli smo onako pešaka i to. Mislim, malo, što kaže, svaka čast vama kao novinaru i voditelju i sve to, ali je malo nelogično da, što kaže, da se pozove brdo novinara, voditelja i ostalo, a da se, recimo, ne pozove niko od rodbine. Recite mi, Gordana, da li znate nešto što se tiče njene intime i nje same Dalile kada vas je zvala, kada je kontaktirala vas? Vi ste opet bili negdje i najupućeniji što se tiče njenog života i privatnosti. Jeste. Jeste žalila nekad? Žalila je se kada je odlazila u Veternik, ali to su sami uradili. Ona i Dejan. Neko kaže da je ona, neko kaže da je Dejan, da li je ona, da li je Dejan, da kažem iskreno, ja nisam bila, što kaže, u ovoj kući, nisam ni gledala taj story, gdje su stavili kuće u male Magdalene, Aleksandre Subotić ćerke, njihova kuća. I a za to vrijeme David i Aleksandra tada su bili zajedno,
su bili u Egiptu, što kaže, na putovanju. Kada je David video taj story, on je bio jako, mislim, onako iznerviran i sve to. Da bi ona mene kontaktirala u 3 sata noći i rekla da bi ona želela da se stavi u grupu, da se kupi za kuće auto. Ja kada sam pokušala da stavim, onda su se određene žene bunile. Jer smo u grupi imali ženu koja je koja je isto iz Tuzla, dakle, da kažem i ona, imala je ćerku bolesnu, gdje su oni odlazili i samo se slikali, a obećali su tom detetu čak da će pomoći. I jesu pomogli? Ne, samo su odnijeli svoju sliku i slikali se sa tim detetom. Upravo ona je onakva kakvu je car opisao. To je jedno samoživo biće, alava, da kažem, samo gledajući sebe, svoj interes, da kažem, i eto, sebi da ugodi. Kako ćete da se ophodite kako vas bude kontaktirala posle izlaska iz realitija? Hoćete ostati sa njom u kontaktu? Ja nemam želju da ostanem sa njom u kontaktu jer nisam ja prva prevarena, mnogi su prevareni od toga, od čovjeka koji im je zidao kuću, koji me je kontaktirao, koji je izvođač radova njihove kuće, da su njemu ostali dužni novca, šta su sve jeli, pili i tako dalje, ona je nabrajala i tako dalje, da onda njena priča da su čak oni ostali njoj dužni i onda na kraju je čovjek rekao neka je služena čast, nije bitno, mi smo odradile svoje i tako dalje. Je li imate neke fotografije sa venčanja? Je li imate neke fotografije u vašem telefonu da mi pokažete? Imam fotografije, kako da ne. Kao što rekao, kada sam pozvana kao kuma, što je mene razočaralo, što je suština, da kažem, cijele priče, to je da jednostavno, da li ću da pristanem da budem kuma, da jednostavno idemo na venčanje, posle venčanja, kao što ide običaj, da kažem, opet nas četvoro da idemo na ručak i sve. Međutim, kada smo se, što kaže, vratili sa tog venčanja, ona je rekla, ajde da pokupimo poklone, ja sam išla taksijem iz Šapca, ajde da pokupimo poklone i da se razilazimo, pošto i mi smo u obavezama. E onda sam ja zatražila čašu vode koju sam jedino dobila od tih svojih kumova. I zar neko ne bi bio razočaran, što kaže, na mom mestu. A odnela sam, kao što rekao, taj auto, te ruže, 25 ruža, što kaže, pokazat ću vam, auto isto, u koverti je bilo, što kaže, novca. Koliko ste novca dali? 200 evra je bilo u koverti, 200 evra je bio i audio za kuće, pošto niko nije htio da izvadi taj novac, jednostavno za kuće. I vi ste ga kupili? I ja sam ga kupila. Da. I tako da jednostavno... I ste se makar zahvalili? Pa kada je vidjela kovertu, je sad, da li je za nju bilo malo ili šta već, uglavnom jeste skočila. Na kovertu je skočila i tu me je izljubila. Postoji slika iz dana. Možemo da pogledamo neke fotografije? Može. Pošto verovatno čuvate neke fotografije i imate... Pa neke čuvam, neke sam, da vam kažem iskreno, izbrisala jer posle svega neke stvari nisu vredne čuvanja. Možemo da vidimo. Ovo je posle venčanja u stanu. To je Dalila, je li tako? Dalila, ja i Dalila, tada sam bila crnka. Dobro, još neku fotografiju.
Čekaj. Za vreme venčanja? Evo, za vreme venčanja. To ste vi, Dejan, Dalila. Dalila do mene, drže Tedija zajedno i sa strane Dejanov drug Marko. Marko Marković. Dobro. Jel imate još neku fotografiju? Imam. Evo slika sa potpisom, što kaže, venčanim. Tu je potpis. U venčanoj knjigi. U venčana knjiga. Da. Dalila, Dejan, vi. I Marko Marković. I Marko Marković. Da. Jel volite Dalilu? Ne više. Da kažemo, kada vam se neko smuči, onda vam se smuči. Evo ima ovde slika sa venčanja sa matičarkom. Evo kao moja glava, vidi se, Dejan stavlja prsten na, što kaže, na Dalilinu ruku. Evo, isto nas četvoro. Vas četvoro isto za vreme venčanja. Da. Evo, moj buket od 101 rože u obliku srca. I to ste kupili? Da. Evo, gde piše, zahvaljujem se grupi i kažem, 101 ruža, to je ona slika prethodna. I Miki i Mini Disney Jorgena. Da. Čekaj. Da, to je to. Da. Evo, to je buket isto. Evo slika sa 25 ruža sa biserima. To ste isto vi kupili, da li? Da, da. Pa vi ste, Boga mi, ozbiljan novac potrošili na Dalilu Dragović. Da. To mogu, ali da što kaže, ovo je samo deo, to je samo da... E da, ovo je trećeg stiglo. 101 ruža, meda, da kažem, ovo je sve naručivano u cvećari u Beogradu. Vi ste to slali. A meda je poslat, što kaže, poštom. Brzom poštom, za treći, za njen rođendan. A ono je, ono su pokloni, što kaže, za venčanje. Znači, samo za dan ranije. Da. Gordana, recite mi, jel se kajete? Što ste pristali da budete venčana kuma Dalili i Dejanu? Pa, jel se kajete što ste toliko novca uložili u nju? Pa kao što kaže naš narod, bolje je i tu što sam dala novac, nego ne daj Bože što kaže da je za nešto drugo. Ali sebi lično, kajte vi lično. Ali kajem se zašto nisam novac recimo uputila u neke humane svrhe. Mnogo, što kaže, mnogo pametnije i bolje nego za nekoga od koga dobijete čašu vode. I kada sam mu pitala zašto je baš mene uzela za kumu, odgovorila je zato što sam anonimno lice, nisam medijski, što kaže, medijsko lice. A na venčanju u realitiju bila je venčana kuma Jelena Krunić. I družila je se i sa Tijanom Ajfon. Ja sam je pitala zašto jedna od njih dve nije bila kuma. Gde je ona meni odgovorila da su to, da kažem, devojke za realiti, a ne za pravo kumstvo. E pa, ako je čaša vode za pravo kumstvo, onda neka je alal. Sve. Koga ste više voljeli, Dejana ili Dalilu? Pa sa Dejanom sam možda čak i bila više. Ona je bila noćni čovek, i tako javljala je se noću, a Dejan je recimo pre podne, kada ja, što kaže, onako prosto pravim pauzu, pošto radim od kuće
sa računara i tako dalje. I onda on mi pošalje poruku što radiš kumu. E, gde sam ja definitivno videla da je njima novac, pokloni i tako dalje, da su im ušli onako duboko u njih, postali deo njih i što kaže, vjerovatno ni sad ne bi bila u realitiju, da jednostavno nije ponestalo tih fanova, što kaže, da se narod opametio malo, da nije jednostavno, i zato su i ušli. Verovatno, kao što mnogi kažu da je to na početku bio deo igre, međutim, malo se se zaigrali. Vi želite da prestanete to kumstvo? Vi ne želite više da budete deo te priče? Ja ne želim uopšte više da budem deo te priče. Hoćete vi to njima da kažete? Hoćete se izjasniti? Ja nemam šta, ja nemam više nikakav kontakt, niti je ona mene kontaktirala, ako je u tog momenta bila nervozna. Nju je ispoštovao Goran maksimalno, to sam bila, što kaže, očevidac svekara, koji je prvi čestitao posle venčanja. Dejanova sestra Suzana, koja je isto tako ispoštovala i čestitala, samo je upitala devojka zašto nije pozvana, mogla je doći na venčanje. Zatim Dejan je se javio Biljaninom prijatelju. Mislim, bitno ili nebitno ime. Da kažem, gdje je pitao da li može da se dođe ono, bukvalno, posle svega toga, a već je izašlo po portalima da je venčanje održano, da je žena našla se normalno u šoku. Čekaj, sin mi se ženi, ja nemam pojma ni o čemu. Portali preneli i ja ono odjednom saznajem i sad da primim goste. Koga? Koga, zašto, a nisam imala o tome pojma ništa. I onda je ona izjasnila se da joj niko ne čestita, niko da joj ne, jer nema šta da čestita, jer definitivno to se ni prema njima nije tako radilo i nije bilo fair. A recite mi, jesu oni bili nekad kod vas u Šapcu? Oni su se koliko puta tagovali da su u Šapcu, ali nisu našli za shodno. Čak novine koje su dnevne, što kaže sedmične i tako dalje, koje su ona je pa jednostavno osoba koja pati od da kažem više vrednosti, predstavila da bi samo eto dala sebi na ceni. Da je specijalno za tu priliku, ja mogu da citiram, jer to je, što kaže, tako pisalo. Specijalno za tu priliku došla je kuma iz Amerike. E sad, da li je ona htjela mene da sakrije, da jednostavno kuma došla, kuma otišla, pa što kaže, nema je više, ili jednostavno da, kao što rekao, sebi na ceni. Ja nemam pojma, uglavnom to je bilo tako. Vi ne želite više nikakav kontakt? Ne, u životu. Završavate i sa Dalilom, i sa Dejanom, i sa njihovim porodicama? Ja bih željela da se Dejan osvesti, jer Dejan je mlad ušao, što kaže, u sve to, dok je ona prethodno bila i po Švajcarskoj i, što kaže, proputovala kud sve ne, imala brak iza sebe sa 15 godina, gdje se čak špekuliše, ja ne mogu to da potvrdim, ja znam samo da je imala taj brak i da kad je taj dečko doživio nesreću, ona je vratila se kući kod majke i tu je i živela. Špekuliše se da ona ima ćerku, a koliko znam, često je se žalila da upravo ima problema upravo sa tim, da kažem, ženskim
organima, da jednostavno ima neke vrste cisti i tako dalje, da ne može da ostane i tako dalje. A kako reagujete kada je car pljuje u lice, kada je naziva pogrdnim imenima? Pa nije to nikome drago, mislim, iskreno rečeno, i ja sam žensko i tako dalje, niko se ne bi lepo... Jer mislite da je tu bila ljubav? Između nje i cara postoji neka vrsta strasti, to nije ljubav. To nije ljubav, neka vrsta strasti, neka vrsta inata, neka vrsta osvete, jer njoj je bilo čak krivo i kada su došli Dejanovi za Novu godinu, kada je on dobio od Davida stvari, sve je ona to njemu prebacivala. Kada su bili prethodno u reality, u trećoj sezoni, da kažem, ona je Den imao neki smrtni slučaj u porodici. Mm-hmm. On je otišao sa ljudima iz produkcije. Međutim, kada su došle majka i sestra na prozor od kombija, da kažem, da ga pozdrave, on nije smeo ni da se bukvalno javi. Da li nije smeo ili je, kažem opet, to nešto, ta neka viša sila, to već, što kaže, ne možemo znati. A Gordane, se vi plašite magije koju ona posjeduje, kako se spekuliš i priča? Ne. Ja verujem, da kažem, u jedno, a to je slavu koju slavim u kući, u hrišćanka, u crkvu, i tako dalje. Jedne prilike slušala sam sveštenika u životu, ili si sa anđelima ili si sa đavolima. Ja sam osoba koja sam opredeljena da ipak budem anđeosko, što kaže stvorenje, tako da me te stvari ne interesuju. A ona, mislim da je na drugoj strani. Sa đavolima? Da. Da imate priliku da joj nešto kažete i ona da želi da čuje vas, šta biste joj rekli? Pa šta reći takve osobe? Šta biste joj rekli i tu da završite priču sa vašim kumstvom i sa njima? Šta bi to Gordana rekla Dalili i Dejanu? Pa jedna velika sramota. Šta vredi nekome reći gdje su i drugi ljudi pokušali, da kažem, i stari i mlađi, i da utiču na nju. Ona je od deteta jednostavno takva, svojeglava i nadčija, da kažem, promiskuitetna, menjala muškarce i po realitijima. I tako dalje, i tako dalje. Pogotovo kada se uhvati, da kažem, alkohola, e onda, što kaže, to sve ode mast u propast, što daje nekad na tu, ajde da kažem, takozvanu ljubav, gdje jednostavno prvi, što kaže, na koga je bacila oko je nje, ili na agresiju, gdje počne da se svađa, tuče, i tako dalje. Ja se osjećate malo zgaženo i poniženo i nekako odbačeno kao kuma venčana? Pa ne osjećam se ni zgaženo ni odbačeno, ali se osjećam razočarano. Ali se osjećam razočarano jer, kao što rekoh, zna se kako se tretira kumstvo. Mislim, tačno je ako tad u tom momentu nisu bili, recimo, da li raspoloženi, da li, ne znam ni ja već pod kojim okolnostima, ali to je moglo, recimo, kao što su se i pre toga čuli. I posle toga sam ja nastavila da vidim dokle ide pohlepa. Ja mogu da pustim čoveka
da kaže čovjek ono koliko hoćeš, ali ne dokle hoćeš. Ja sam upitala, kao što rekao, ja sam se sa Dejanom tako ujutru kuskala, dopisivala i tako dalje. I onda on, šta radiš kumo, jer su osjetili i čak žene koje su mi, da kažem, eto, prebacivale novaca, ja onda odmah da prebacim njima neke dve, da kažem, eto, i sa njima sam, što kaže, i u kontaktu. Jedna je Šefika, Hasić, jedna je Željka Pušelija iz Beča. I onda brže bolje da prebacim taj novac njima, što kaže, postnetom i tako dalje. I onda tako da bukvalno ja sam onda još plus htjela da vidim da li je to malo, dokle ide pohlepa. Pitala da li ste za jedan spa posle venčanja. Da kažem, on je meni odgovorio, jao kuma, pa to bi bilo divno. Dalila spava, ali bilo bi divno i za nju, i mislim, on stvarno jeste se, što kaže ono kasnije, i zaljubio i sve to, što kaže ono, na početku normalno, sve je lepo, kasnije pređe u rutinu. Kaže, bilo bi lepo ako bi mogli i to što pre, pošto ona treba da ide na operaciju nosa. Ja sam samo rekla, ok, samo da vidim da li mogu da podignem novac. Odmah tako brzo da prebacim, pa što kaže, onda vi uplatite gdje vam je najzgodnije. Gordana, koliko ste... I tu novca... sam ja prekinula. Tu ste prekinula. Tu sam prekinula jer sam tu vidjela da znači pohlepi nema kraja. Koliko ste novca uložili u ime? Ne znam. Od prilike? Ne znam. Je li to bilo 3000 evra? Pa bilo je dosta. I više od toga? Pa u kartice, da kažem, u glasanje. Pa bilo je. Bilo je stvarno puno. 5000 evra? Pa... Neka bude tih 3000, ali da kažem, bilo je sigurno. A šta mislite, da li će sve doći na svoje? Da li će kockice da se slože i da li će ta ljubav se nekako umiriti i ujednačiti? Da li će biti tu pomirenja i da li će oni biti ponovo u tom iskrenom zagrlju? Pa da vam kažem iskreno, Dejan je malo labilan, M je mlađi, M je mnogo manje prošao u odnosu na nju. On je 95, ona je 93, mislim dve godine nisu ništa, ali je ona kao ona puno prošla od tog braka do, kažem, eto, putovanja. Njen tata je čak držao jedno vreme i kafanu u Beču, sad drži neku kafanicu tamo u Šepku i tako dalje. Sad čujem, u to vrijeme mama nije radila, ali je stalno tražila novac. Čak je tražila od jednog njenog bivšeg dečka. Kada je čuo da od tog MC Dada, kada je čuo da traži se novac da se obuče Dalila, traži se novac za majku. Onda je dečko definitivno digao ruke, pa čekaj, ovo ne možeš, što kaže, non stop svima na red. Vi mislite da u stvari ona može njega tu da izmanipuliše i da ponovo budu zajedno? Pa ja se bojim da to ne bude tako. Ja ne bi voljela. Ja bi voljela da se Dejan vrati, što kaže, svojoj porodici. Jer upravo on je jako mlad i izmanipulisan, kao i ja što sam izmanipulisana kao kuma, što kaže, i da pristanem uopšte na to kumstvo. Tako je i on, tako mlad i mnogo više, što kaže, izmanipulisan i mnogo više i prošao. Da li će tu magija uraditi svoje? Pa da kažem iskreno, kada sam gledala skoro, kada su se oni prethodno mirili čak
posle cara, kad je ona bila sa carom, pa posle toga kada su oni razišli se i kada je Emina davala intervju, već snimala se, vidjet ćete, kaže, za par dana. E to već meni, što kaže, nije bilo jasno da će se oni pomiriti. I to je stvarno tako bilo. I to je stvarno tako se desilo. Tako da kažem, sve opcije su moguće. Ja bih voljela, kao što rekoh, da se on vrati svojoj kući, da on nastavi svoj život, jer on je mlad momak, život je pred njim. Ovo je, što kaže, 5 godina, bolje i 5 godina nego, nego, da kažem, i više potrošiti na pogrešnu osobu. Gordana Vasić, uvenčana kuma Dalile Dejana Dragovića, kumovima Dejanu i Dalili okreće leđa. Apsolutno. Hvala vam na ovom razgovoru i hvala vam na iskrenosti. Hvala i vama. Hvala na što ste me udostojili, kao što rekoh, da ispričam istinu i samo istinu.